Brate, hoću da vidim šta je bilo sa Mihajlom Mladićem. Vidio sam neki klip. Mihajlo Mladić progovorio o uznemirujućim izjavama. Malo mi fali da ne može više ovako. Hoću, brate, ovo da pogledam. Ne znam šta se desilo. Ja sam radio ceo život od 2018. pa do sada, ali jednostavno nije... Svako mora da otići ću ja na taj svet, mora, mislim, ja tako kažem. Sad, samo se ne zna trenutak kad ću dodati, eto. Ovo live gleda skoro 250 ljudi. Ako hoćete, toliko mogu, znači, ne mogu sad ja zbog ovih... nemam moderatore koji mogu da to rešavaju. Znači, nema te modove, razumete, nema tih modova koji mogu ove ljude da banuju, znači to je osnovno, nemam izviđenja, brate, koji može, brate, da ti pomogne na neki način. Zato neće biti streamovanih klipova dok se sva situacija ne sredi. Znači, morat će svako dode. Ja onaj story što sam odradio, to je istina. To je istina. Mora čovjek da radi. Naći će se neki posao, na primjer, ne znam, kažite, na primjer, sad ću da vam kažem šta. Neki posao za od 18. ću naći da mogu da održavam porodicu, jer, brate, ne može, brate... Samo sekund. Klinci retardirani, brate, ne, op, kidara koliko ima, ođe, ali boli me kurac, ljudi, sad sam ubacio kameru, neki je mali gađao lopticom, pa je udario prozor, ali, debili, platio sam 100 eura kameru, stavio kameru, brate, samo sad skinem snimak, stavim ga u policiju, pa nek njemu kući rešavim. Ne, nastavim da gledam Mihajla. Ne može, jednostavno, ne mogu više, puklo mi je, jednostavno, ne može, kad ti nešto pukne, svi beže od tebe. Kad sam molio neke youtubere da igram s njima jer imam talenta za CSGO, nisu htjeli, nemaš problem. Brate, ođe, evo, gledaj šta je ođe problem. Ovo, ja imam talenta za CSGO. Ko je njemu rekao da on ima talenta za CSGO, taj mu nije prijatelj. Brate, morate nekad u životu, ljudi, da budete realni. Znači, morate da budete realni. Ja sam trenirao 3 godine fudbala. Meni je otac sve 3 godine govorio, nemoj da igraš fudbal, upiši košarku, nisi talentovan za fudbal. I šta se desilo? Prestao sam fudbal, prešao sam na košarku. Razumiješ? Otac mi je samo realan. To što sam ja njegov sin, ne znači da on treba meni da govori da ću ja biti najjači fudbaler na svijetu, koja to neću biti. Tako da, Mihajlo, brate moj, ako gledaš ovo, evo, ja stvarno od srca želim sve najbolje. Ne možeš da misliš za sebe ni u čemu, ja imam talenat, razumiješ? Svaki tvoj talenat će u životu sam da se pokaže. Neki talenti se pokažu s 10, 15, neki s 20, neki s 25 godina. Neki talenti se otkriju tek posle 35. 40. godine, razumijete? Mihajlo treba da se skloni s YouTube-a, brate. On treba da li privremeno ili za stalno da se skloni, ne znam, ali vidite da ovom djetetu teško pada, padaju komentari, svašta nešto mu teško pada. Ljudi su bezobrazni, posebno na internetu, jer mogu preko tastature da im ne vidiš facu, da ne znaš ko su, da ne znaš šta su, da ti pišu što hoćeš. Moraš biti mnogo jak psihički da bi bio spreman da radiš bilo šta preko interneta. Mihajlo nije spreman da radi preko interneta, ljudi, to je to. Znači, poslušajte me, nemojte da ga hejtujete. Nemojte, brate, greota je to, ljudi, greota je, brate.
Treba mu realno reći, Mihajlo, to i to radiš pogrešno, ne možeš da pričaš samo o parama, ne možeš da ti tražiš da igraš s youtuberom zbog toga i toga, jer se ti, Mihajlo, ima 1000 djece koji bi igrali s youtuberima, sve to treba da mu kažete. Ali ne trebate ga hejtovat, brate, greota je, ponavljam, greota je to. Ali ja dalje mislim da je za sve ovo kriv, brate, njegov otac, brate, jer nije ga dovoljno iskontrolisao dok je snimao i to je to, brate. Mora malo više da pazi, greota je, ne znam, žao mi ga je, brate. Nije on loš dječak, brate. Ali opet, on nije ni dječak, družu, nima 17 godina, alo. Ja sa 17 godina, 3 godine sam već snimao za YouTube. 17 godina, s 18 sam se preselio da živim sam, moj Mihajlo, brate. Nemoj da forsiraš tu patetičnu priču, Mihajlo, da ti moraš da izdržavaš porodicu, tako dalje. I ja moram da izdržavam svoju porodicu. I ne, ali ja to ne govorim svaki live. E, ljudi, čao svima, ja sam Lux27, ja izdržavam svoju porodicu. Nemoj, brate, da tražiš da te ljudi sažaljavaju. Treba da te ljudi vole zato što si pozitivac, zato što ćeš da preneseš neku pozitivnu energiju na ljude. Nikako zato što da te neko voli iz žalosti. To je najgore. Znači, ne ti, Mihajlo, nego bilo ko ovo gleda. Znači, ljudi, treba uvijek svoje probleme da sakrijete, jer ljudi su pakosni, sujetni. Ljudi će da budu srećni kad vide da je vama loše. I zato kad vam je loše, ne treba nikada dozvolite to da pokažete javnosti. Imate jednog najboljeg druga, imate jednu najbolju drugaricu, imate majku, imate tatu i ako imate sestre i braću. I to je to. To je krug ljudi koji može da zna sve vaše tajne. Ništa više od toga. Nemate 10 drugova. Ja vjerujem da sad gleda live milion klinaca koji imaju po 10-20 drugova. Za par godina vidjet ćete da vam to sve nisu drugovi. I možete imati samo jednog pravog druga, dvojicu max i to je to. Ne možeš da se pojaviš na internet i da pričaš. Ne možeš se pojaviš na internet da pričaš neke stvari koje su tebi teške. Ja vjerujem da je tebi lakše srcu tvom da kad izbaciš to iz sebe. Ali jednostavno, za tvoju budućnost, za tvoje bolje moraš da ćutiš. Moraš da se... Znaš koliko je ljudi bilo srećno, brate, kad se meni nešto loše desilo. Toliko će ljudi biti srećni kad se tebi nešto loše desi. Jer kažem ti, ovo je Balkan, puno je teškog života, puno je ljudi koji teško žive, koji imaju mnogo problema i onda od tih svojih problema su se pogubili, pa im je krivo zašto neki drugi ljudi nisu u problemu i tu dolazimo do začaranog kruga iz kojeg ne možeš da izađeš ako uđeš u taj začarani krug. Reću vam nešto, do skoro sam izbacao sve storije na svaki svoj dan, gdje god se pojavim, sve sam izbacao na Instagram. Na Snapchatu sam skupljao vatrice 5 godina, sve sam ako. Mene više nećete nikad više moći da vidite na Instagramu gdje je Lux27 i šta radi. Niko više osim onoga ko je sa mnom u tom trenutku neće moći da zna gdje sam, šta radim i čime se bavim. To je neki moj savjet Mihajlu, to je moj savjet svima vama, da svoju privatnost čuvate. Mihajlo, tvoje greške što si previše dopuštio ljudima da uđu u tvoj život. I to je to. Nemoj, molim te, da lupaš gluposti, da ćeš ići na ovaj svijet, ono, ićemo svi. Ićeš za 50-60 godina, brate, nemoj da, moraš da budeš jak. Moraš da budeš jak. Vjeruj mi, Mihajlo Madiću, da sam ja imao u nekim trenucima teže djetinjstvo nego ti, brate. Vjeruj mi. Evo, ja ti stvarno kažem. Ali, brate, morao sam da se borim. Morao sam da se borim. Sve što imam, sve sam sam stvorio. Razumiješ? Ja sam se, od kad znam za sebe, cimo za to borio, tako da imaš veliki respekt od mene, praviš sam pare, svakat čas za to, ali daj obuzdaj malo. Ja sam se, na primjer, jedno vrijeme bio prodao, ali Mihajlo, meni je 21 godina, mnogo više imam obaveza nego ti, buba neka. Razumiješ? Sa 17, ja kad sam zaradio, ja sa 17 godina, meni je bilo dovoljno 300-400 euro od YouTube, ja sam bio najsrećniji na svijetu. Jer tebi ne trebaju sad prevelike pare. Ti treba prvo ovo da radiš iz ljubavi. Jer svi mi YouTuberi koji smo tu već 5-6 godina, smo radili 2-3-4 godine iz ljubavi. Bez novca. Tako da ne možeš da kukaš, zamisli, ne možeš da kukaš da, na primjer, radiš previše, a dobijaš premalo, jer imaš ljude koji rade po 12 sati na minus 10 na polju i na plus 40, rade na baušteli, rade na ome, rade na onome, za mnogo male pare, brate. Ja sam dobio informaciju da si ti zaradio za 2 mjeseca 1000 eura, to su ozbiljne pare, brate. To su ozbiljne pare. Moj otac je radio 37-8 godina da bi dobio penziju od 300 eura.
a ti si zaradio za 2 mjeseca 1000. Tako da, brate, ne znam, pazi se, čuvaj se, ja te gotivim, ljudi, nemoj da hejtujete ne njega, nego bilo koga. Ružno je to. Vratit će vam se. Karma je bumerang i to je to. To je jednostavno, sve će vam se u životu vratiti. Kako posiješ, tako ćeš da poženješ i kraj priče, razumijete? Ja radim 8 sati dnevno po suncu svaki dan za 10 sati. Te nemaš ovo, te nemaš ono. Te ne možeš da igraš, te možeš da igraš. Ne razumijem te ljude uopšte i... Ali Mihajlo, moraš da ukapiraš da niko nije dužan tebi da igra s tobom. Simi, to što je igrao s tobom, što ti je kupovao i sve, to je sve bila njegova dobra volja. Isto tako i Nunijeva. Evo, ja imam 1800 ljudi koji me trenutno gledaju. Ja nikome od tih 1800 ljudi nisam dužan da igram igrice s njim. S kim ću ja da igram igrice? S kim ću ja da ove svoje dvije ruke kontrolišem? Šta ću da radim s njima? To je apsolutno moja stvar. A tvoje ruke su apsolutno tvoja stvar, njegove ruke su apsolutno njegova stvar. Ne možeš da ćeraš ljude da rade nešto što neće. Neko želi s tobom se druži, neko ne. Ja prije par godina nisam imao s kim, ne znam, dok sam htio da idem na utakmice, jedno vrijeme nisam pričao s baš puno drugova, nisam imao s kim da idem na utakmice, nisam imao s kim da gledam drugarsku u centar grada. Danas, posle 5, 6, 7 godina, veruj mi da na svaki događaj imam s kim, jer me zove baš previše ljudi. Sve se vrati, Mihajlo. Ne, suze ti neće donijeti ništa. I ja sam često plakao javno i sve. Jebi ga, emotivni smo, ljudi smo, razumiješ, takvi smo svi mi. A to ti neće pomoći. Moraš da stisneš muda i zube i da se boriš. Ako hoćeš da budeš odrastao. Ako hoćeš da zarađuješ pare kao što pričaš, i ako hoćeš da budeš odrastao, stisni muda, stisni zube, bori se kao lav. Ako ćeš da kukaš, onda ćeš pokazati samo ljudima da si dijete. A niko neće pomoći djetetu da zaradi. Tako da... I ja ću... ja više nemam šta više da tražim. Znači, gotovo je, ljudi. Ovu priču ti, Mihajlo, brate moj, niko neće podržati. Ni oni koji te vole. Jer da kaže klinac od 17 godina gotovo je zbog hejt komentara na internetu, baš ono, brate, imaš djece koji nemaju struje, nemaju vode u stan, ne znaju za internet, brate, ne znaju za internet, pa nikad nisu rekli gotovo je, vjeruj mi, nego kad im daš loptu onu, brate, šivenu, igraju fudbala 12 sati bez prestanka. Ne mogu, znači ne mogu, ja... Ne znam šta da kažem, jednostavno to sam pod velikim stresom, jednostavno to je tako, ne možeš da radiš ovaj posao koji voliš, da nastaviš... Ne možeš ti sa 17 godina zoveš YouTube posao, ja dan danas ne zovem YouTube posao. Hvala na donaciji, brat, hvala ti puno na 10 kuna, ljubite, brat, ne možeš da zoveš... Brate, ko ovo radi jer voli, nikad ovo neće zvat posao. Ja ću ovo uvijek da zovem moja ljubav od koje pravim pare. Pomoć koje pravim pare. Nemaš